dugo već pričamo o toj primarnoj separaciji, to se baš onako odužilo, krenuli smo sve to 2017. godine, ovo je 22. već smo pri kraju, 7300 kanti je već ovde u krugu preduzeća, 95 kontejnera za staklo i 95 za onu primarnu separaciju i trebalo bi da stignu još 50 i još 3500 kanti. Čekamo odobrenje iz ministarstva da počnemo sa podelom, ja se nadam da će to biti za nekih, ne znam, 10-15 dana, više to teško predvideti, ali kada je već sve to tu, nadamo se tom nekom početku. Poštampan je veliki broj flajera, gde se na neki način pojašnjava ko će šta raditi, šta se može odvajati u tim kantama. I mi ćemo imati posle veliku obavezu, dakle 10.700-800 kanti treba podeliti, treba otići do svakog domaćinstva, podeliti kantu, dati kantu, potpisati ugovor, dati ovaj flajer, malo porazgovarati. Tako da će to trajati, ali dobro, leto je pred nama, neko lepo vreme, pa ćemo uskoro i tu krenuti sa tim poslom i opet napraviti jedan iskorak, jedan veliki pomak i u tom delu. I opet, valjda na taj način štititi našu životnu sredinu, da to stalno pomenemo, pošto je to sad u trendu, a mnogi je kao štite, ali samo na rečima, ovo su tela koja jasno govore da mi o tome vodimo računa.